Shelby GT5. Ima V8 motor od 4600 kubika preko 500 konja. Želim ti uspeh i moć, najluđi provod kroz noć, ceo svet neka je tvoj, druje da imaš, naravno mene da nemaš, ne. Proizvodio se od 2006. do 2009. godine, a prvi put je predstavljen na njujorškom auto showu 2007. godine. Problem je tvoj, luduju sve za tobom, mladiću moj, problem je tvoj, mora ti reći zbogom. Početna cena $120.000.